Šta ste tražili, to ste i dobili danas, Aleksandra i Jelena, nama sluge na 24 sata. Devojke, molim vas. Idemo, bre, dođite vamo. Dođi, kako ste radili. Mi smo vam već pripremili, kako se zove, ovaj, imate tu usisivač. Izvoli. Imaš tu ovo. Ovo je tvoje. Tako da znate gde vam je mesto. Ajmo, krenite. I posle možete idete mrš u kuhinju. Slušajte vas dve, ovako. E, stojače, molim te, ovaj... Zašto niste radosne, ovo je ekstra tip? Tako je, ljudi, bacite like, zato što je danas 24 sata, one su nama sluge. Pogledajte samo tu sreću njihovim očima. Ovaj posao koji danas budete radile, to je posao koji će trajiti i vašim uživima u kući do kraja života. Tako da slušajte ovako. E, ovo je malo za pod, ovo je malo za usivanje. Devojke, izvolite. Zašto je? Žene! Kako ovo nered, ovdje nema mjesta gdje stavi noge. Tako je, bravo, ajmo. Skloni odmah. Sve slaži. Ove skloni. Smije da ostane samo cveće. Šta je ovo? Tako je. Sklanjaj mi to, ajde drži. Ovo torbu, molim te, ovo. Ne! Pa ovo je guest torba! Tišina! Ajmo bre! Sklanjaj mi to! Sklanjaj mi to! Cijel stvarno skloni. Sve. Brže, ne mogu čekam, ajde. Se veraš na mene. Brže. Veraš na mene. Brže. Nemo da mi sam da ne možeš. Nije bilo žao kad si polivala ga vodom i kada ste napravili. Prvi. I kad sam im napravio srce lepo. Srce moje sam ovako napravio za doručak. I šta su one? Nije jasno kako vas dvojica mislite da ja nosim ovo puno vode jer je preteško atrudno. Ma boli me dupe, stađi se! Molim te samo ovaj daljinski, stavim ovaj tamo stol. Zamolim te samo. To, bravo. A što se tiče vode, Aleksandra, molim te pomozi Jelini da donese vodu zato što vam ne može, zato što je trudno. Molim te. Pa šta me boli ovo? Samo malo brže, ne mogu, molim vas, ljudi, već mi hvata nervoza. E, Aleksandra, ono. Dođi vam. Dođi vamo. Meni je bušna čarapa, sad sam s tonto. Zameni mi tu čarapu. E, ima, donesi mi jednu čarapu. Aj, skini mi ovu čarapu. Skini imaš čarapu, u mom romanu. Da. Skini za meni, neću nas... Molim te, požuri samo, sreća, požuri samo, ne mogu te čakam ja ceo dan. Ne možeš tako skidati. Ej! Polako skini, nježno! Polako imam čistuća, ti si meni rob. Slušaj ovako. Alo, nema toga! Slušaj, sad ćeš da ideš da staviš ovu čarapu da se pere i da doneseš novu. Izvoli. Što je s njima? Baš smo normalni, baš dobro. Ja ne znam, brate, ljudi. Ajde, evo, pišite u komentarima da li su one bile oštrije prema nama nego ili prema njima. Ja mislim prema nama duplo. Duplo, brate. 5 puta, realno, nema zjeba. Dobro, pazi, brate, ne znaš šta će sve da se desi danas. Brže! Jer ja moram da sustajem. Alo, moram da ustajem sad. Zašto si ti mokre, ona čarapa? Zašto sam mokre? Nemo da se žališ, nemo da žališ. Alo, nežno je po... Alo. Normalna čarapa. Mokra je! Aleksandra, molim te, lažno je. Možda se nije osušila malo, pa nisam pišao. Šta mi radite, stomak me boli. E, molim te, požuri sam, izvini. E, aj, nemoj da kad ti se prevremeno porodi, bit ću ti. Alo. Pogledajte manipulatorsku facu. E, ti namogu? Vidi. Što je sakrila manipulatorsku facu? Okrej facu da primimo samo, sad se sreša, sad ti bude smešno. Manipulatorska. Jesi mobila čarapu ti? Nije tražio da mu ja obučem. Izvoj čarapu stojaču, morate... Ne, ne treba da mi stavim čarapu. Ne, mora ti stavi čarapu na nogu. Molim te, skini čarapu i stavim čarapu na nogu. Nisam osjeko ruku. Žuri sam. Molim te. Neću mi se osjeko ruku, stvarno. Ajde, lepo samo namesti čarapu. A zašto moram da mu skidam čarapu? Da bi mu ti stavila čarapu zato što nije fair. Tako, skini čarapu, samo vrati čarapu na nogu. Sam stavio čarapu. I nemu da gledaš to sa mržem da ne bi te sad još 5 puta više stvari treba da radiš. Vrati čarapu. Vrati čarapu. Da im. Lepo, stojče. I pomazimo nogu. Tako, lepo. Pa kako da ti... Sa dve ruke! Imaš dve ruke! Malo, jebo te! Aleksandra, Aleksandra, brže! Brže malo, ajde. Stavi to u svoje krilo i namesti. Ju. Tek će ti bude gavno što ćeš da radiš. Ajde. Navuci mu lepo čarapu, puno ti poslije na svoju. Ne mogu, brate! Stojeće, pomozi malo. Navuci ovo, ajde, što da pomažem ja. Lači čarapu. Robu da pomažem. Lači čarapu, bre! Bravo, može, okej. Stavio, naš to uliči, bre. I samo, što si rekao, nešto te bole tabani, jesi to rekao? Boli me tabani i treba da mi se izmasiraju noge. E, aj požure, samo molim te. U stvari, ne, šta ti gledaš, čisti! Alo! Pa mora vrlo da se usisam. Prvo brisam poda! Brisim pod. Mora, ajmo, masiri tabani. Aj. Šta je bilo? Ništa. Što se ostužilo? Što plačeš? Što ti? Alo, pa nismo ni 10. Što ti? Pa nismo ni 10 minuta u klipu, brad. Uživaj dok traje. Pa 10 minuta ostalo ti još 23 sata i 50 minuta ovoga. Ona posle 10 minuta već plače. Masiraj to brže i jače malo. Ne ostim ništa, brate, nisam došao da me maziš. Pa šta je sad ti? I moju, malo i moju. A šta se ti smiješ tamo? Alo, ajmo ribaj. Kako ide, Aleksandra? To je smarno. Masiraj bre, lepo bre, šta šta di... Dobro, ne mrziš. Ajmo, idi polako na mešto isisivaču. Što plačeš ti, dušo? Jer, pa šta bi bilo? Ne mogu da obrišem suze zato što sam dirala vaše smrtljive noge. Jelena, kako ide? Obriši suze, mala moja! Klasa tamo!
polako. Ovo sve polako, mislite, sve lepo, mislite, šta ako dobro. Što mi gledaš tako desno, jeli? Bravo. Tako desno, tamo se sve. Ja mnogo volim ovo da radim. Pusti ga, pusti, bravo. Ovde. Ovde. Tu. Ja vidiš tu. Tu. Ajde, Aleksandra, malo brže, stvarno, mislim, ne razumem. Hoćeš lepo ili brzo? I lepo, i brzo, i efikasno. Tako, tako. Pazi na vodu, pazi na vodu! Ajde, tako. Malo kutina, ajmo gore kutinu, ajmo kutinu. E, baci to na to samo. Tako, to. To, baci samo sveće. Ovo, to sveće, to. Kako ide tebi? Odlično. Jesi okej? Tako. Sjebalo su sivači. Poparilo su sivač. Ne, nisam. Poparilo su sivač. Ne, nisam. Mnogo ste kreativni, znaš. Naravno, sad ćemo tek da budemo kreativni. Nisi ni spremao. Tvoje kriče traje 24 sata, tako da... Ti imaš mnogo da bude kreative. Vuče, ja znam gde je njima mesto. Gde? Ženama je mesto. U kuhinji! Wuuu! Jesi vratila sivač u svoje mesto? Da. Gde mu sivač, gde stavila? Pa tu sam ga stavila. Gde? Tako, reci. Da mogu da ti kažem hvala? Da ti kažem hvala? Ne. Okej, nisam isto kažem hvala. Reci mi, kako se trenutno osjećaš kao sluga? Savršeno. Savršeno, bravo. Jako mi je lepo. Stojače, je li bilo dobro ili da moramo kažnjama? Pa, okej, okay, kao... Je bilo okej? Okay? Malo su se kao... Malo su se nešto kolabrcale nešto. Hoće, da, vamo, tamo. Ali ja okej, okay, inače da. Ja se osjećam isto kao svaki dan. Inače, bravo, bravo. Tek ćeš da se osjećaš kao što svaki dan što treba da bude. Služit će me 23 sata, vidimo. Ja, vidite, pogledajte tu sreću u očima njenim. Idemo! Sad kako će mi bude sad lepo, bo će biti znojeno. Tako da, ajmo, može. Aleksandar, pomozi ovdje samo da vrati ovo, pošto to nije tu. Mora da iznese van. E, pa sljedeći posao će ti svakako biti u WC-u, tako da... Da si posao lepo. Nema ništa da je kanalo sa strane, molim te. Što si ljuto? Nisam ljuto. A? Nisam. A to je bio. A to je bio. A te gdješ da radiš? Joj. Što ste? Šta vi to inače ne radite? Ne razumem. Ja sam rekao da je ostao sluga. I šta, ili ovo treba ovako da bude na sred ovoga? Da ja idem ovako i da padnem preko ovoga. Ovo je sramota. Skloni mi ovo odavde iz hodnika. Stavi lipu sobu, molim. Sklonite mi to odavde, brate mi. Isprazni vodu unu tamo, ne znam šta čekate, brate. Samo jedan stavi to. Pa bravo, treba stoji na sred hodnika to tu. Skloni tamo brže malo, gde ćeš sad ti napolje, ajde. Nisam bezobrazan, nego normalno treba da razmislite kako treba i gde treba stvari da stoje. Znači kad vratite te stvari, idete na svoje mesto. U svoj boks, u kuhinju. Na šta ovo liči ovo ovde? Na šta ovo liči? Šta je ovo? Ovo sve da se stavi na svoje mesto. Čaša ove prilo da se operi. Usporedite se, molim vas, ajmo. Ovo smeće treba da se iznese napolje. Morak je šminok se stovari odavde, dobro? Šta treba da se iznese smeće napolje? Da, smeće napolje, normalno. Uuu, kazna, znaš koja je kazna, znaš koja je kazna. Šta hoćeš da kažeš? Pa rekli ste da treba se izbaci smeće napolje. Znaš koja ti kazna sad ide? E. Ouuu. Što ti to treba? Aj, zašto ti ovo trebalo? Pa ja sam samo iskrena. Ti sam iskrena. E sad ćeš iskreno plačeš. Pokupi sad ovo sve. Sve pokupi. Iznesi, ajde. Ajmo. Kupi to i nosi. Kupi sve to i nosi. Nemoj da sam vidio mrvicu na tome. Sve lepo, rukama sve lepo da si pokupila. Od kulena do jaja. Sve lepo to da si pokupila. Sa rukama. Tako, bravo, sretala. E tako se kažnjava. Nemoj da mi se gadiš hrane, nego lepo radi. Ti si brza, a? Ti već riješila. A šta tigan? Šta tigan stoji ovdje tu na mjesto? Stavit ću tigan. Nego ne mogu da. Imaš ovdje još jedno? Gdje idu šolje? Tamo. Gdje idu šolje? Tamo. Gdje idu šolje? U ovo. Ajme, prođi. Šta mislite ljudi ovo za sada, da li ovo maltretiranje ili kao da su ugljenosti? Ajde ti malo požuli čoveče, šta mi kod dao tako bre? Ajde bre, pa nemam ceo dan čoveče, molim, ajde. Bravo. Samo lepo. Tako, bacim to drugo. Morate duđe cijelo, znači ne može mi viri napred. Znači cijelo, gurni. Gurni bre. Gurni bre. Ajmo dalje. Ovako, molim te, Jelena! Aha! Jelena! Ana, čekaj. Aleksandar, dođi vamo. A što dođi vamo, Aleksandar? Dobija poljupce, ja nje. Dobija, čekaj. Dobiš poljupce, dođi. Nema, polju sam kao završiš sve. Uuuu, moša pijade! Staj ovo, gde ovo stoji? Prvo stoji! Sljedeće, jedan požuri malo, molim te, koji ćemo hranu, jeli? Uuu, daj neki, nešto slatko nam je spremno. Ajde, šta možeš sladak kupus? Hoću ja bi za doručak da jedem iseckani... Samo malo. Tipa... Nemoj ti me govoriš samo malo. Smetaš mi. Ne zanima me.
Za doručak bi ja nešto iseckan Kinder Bueno da jedemo tanjiru, tako nešto. Kinder Bueno u tanjiru. Pa, brate, mi biramo, mi smo bukvalno ono carevi, brate, ne su nam da Kinder Bueno malo neko ko ima neko Kinder jaje, brate. Kinder je nešto tako da... Ne, tako da bude sve slatko, a? Pa da, brate, tako ćemo mi doručak. Ajde da nameštaš doručak. Ajde, uzmi to, ajde, to ćeš nastaviti lepo na tanjirče. Ajde. Žuri, samo ne mogu. Šta, brate, jednostavno, hoću da će nas... To jest, hoću uvijek jedan sladak doručak. Ajde, malo da se odmorimo, a? Dobro. Sad ćemo da posumljamo. Šta je, čekaj, šta je ovo? Ajde brže to malo, bre! Sipajte mi vode, žedan sam! Može dve čaše vode odmah, molio bih. Dve čaše vode! Dve čaše vode! Najlošije sluge ikad. Ovo je užasno. Dve čaše vode! Čekaj. Ovo je, molim te, druga voda, ne sveće mi se ova voda. Koja je ova voda? Iz česme? Iz česme voda. Evo ti iz česme voda. A? Šta je? Da vidim tu drugu vodu. Ti si jako presao, presao. Je to iz česme voda. Ti si baš presao. Strašno. Uzmite sad ponovo mop i pometlaj to. Sljedeći put da znaš da mi sipaš. Ja sam žurila. Ali sad ne pasi, samo mokro je ovdje mnogo. Idi pa mop brzo. Evo, doručak sluge. Stavi tu brzo i pomogni Jeleni ovo da se očisti što ste zasadili. Ja sam šećera stavila da vam bude još slađi doručak zato što ste tražili sladak doručak. Šta će mi šećer? Šta je ovo? Pa tražili ste sladak doručak. Fuj! Fuj! Ovo je ovo... Ja neću da jedem ovo. Pa jedu ga, ja meni je dobro. Dobro, no, čekaj. Probaj. A što je stavila šećer u ovo? Ovo je tvoje što si bacio, jel? Stavila šećer, a? Ajde brže ribaj to malo, brate, šta je? Sreće, stavila mi so u Bueno. Stavila si so u Bueno. To je šećer. Stojeće? Sto, mami. Koje kazna? Lada si mi so stavila. Nije to šećer stavila. Koje kazna? So si mi stavila ovo. To je šećer! Tele da nas otruje. To res, najmi problem vode odmah, brate, da se ne ispovraćam ovdje pa ćeš to da čistiš. Nećeš da čistiš, nego ćeš da pojedeš to što sam ispovraćao. To je šećer. Sad ćeš ti tvoj šećer da očistiš. Izvolite, na nesvi si oči. Sram te bilo. Užasno si stavila. Stavila si mi so u Bueno, jeli? Stavila si normalnu vodu u vodu sa česme. Jesi ti degen? Šta, ajde ne razumete. Pa sipaj mi normalnu vodu, šta mešaš čoveč? Slugo, usisivač. Sluškinja, ajmo usivač. Ja, daj šteta onaj gimbal. Usisivač! Ne može to sa usisivače! Nemoj da mi govoriš šta ja da radim! Ne može to sa usisivače! Donesi krpu onda. Ništa, onda ga smrskaj pa usisaj. Kako je Bogu ako nama je ovako baki moj! Čisto maltretiranje na misli. Šta će s kesom, jeli? Alo? Pa u džubre, šta ću? Nemo se deraš na mene, bre! Pa ajde, uključi malo mozak, ako već znaš da sereš, onda uključi mozak. Ne, sada ćemo gdje so! Kakvi ste, šta radite? Pa vi ste najgore sluge ikada, pa treba da operete ovo sad, usisajte. Pa ne mogu, boli me se, ne mogu, more pa sisati. Šta si rekao? Šta te boli? Ti možeš samo da se čistiš iz kuće. Ali onda Aleksandra mora duplo za tebe da radi, ti svesna toga, ona će na tebe da mrzi. Ako bude duplo radila. Ajde, a ti se nosiš krivicom da teraš trunicu da radi poslove, jel? Šta posti je teraš? Ne tera me, vi ste sluge, vi treba se dogovoriti kako će to dobro da stojiti, jasno? Alo? Ti me teraš. Ti je teraš. I ti si bezobrazan prema meni. Ajde, odmah sam... Sad ću vam pokažem ja ko je zapravo bezobrazan. Evo, sad ću, evo, ja ću da vam odradim nešto. Gle. Evo, ja ću da dam dve stolice. Ajde, ko pazi. Ovako, ovde. I ovdje ćete vi da budete, jer ženama mjesto u kuhinji, jel tako? I tako da vi treba tu da budete i sjedite, družite se. Ajde sad, pošto nećemo, ne jedan slatko, ajde sve to očistite sad i donesite ovaj sto za masažu. Ajde. Imamo sto za masažu, naravno... Ajde, djevojke, mora nešto da se masira ovdje, ajde, dođi vam, ajde. Ima neki ovdje tamban da mi se izmasira, ajde. Ajde, razmisli sve to i da se masirate. Nesne kulje samo, molim se. Ljudi. Oni sada glume, iskreno da vam kažem, ovo ništa nije teško nego glume, prave, razumeš te face, kao da vam bude svima vama žao što mi njih maltretiramo, a ne maltretiramo nego vidjeli ste u klipu šta su oni nama radile. Evo vidiš, gdje manipulatorke jedne be, vidi oni imaju se kao teško. A tebe boli ti njima, jeli? Da. Pa zar vi? Pogledaj ti koliko njima treba jedan krevet da namesti. Ajde brže malo.
Ja, kako glumi, pogledajte vi ovo manipulatora svetskog. Ovo je vaše svetskog. Novo radno mesto. Jeste čuli? Kako je? Kako se osjećaš? Kako se ti osjećaš znajući da će da devojka masira nekog drugog? Neće ti, ti ćeš masirati mene i jedan njega. Drži ovo. Ajde mi. Presvucio mi. Ja presvucio me. Kako se osjećaš? Ajde, nemoj mi kako, kako se osjećaš, nego me skini! Znajući da ja skini skidam... Skini me, ženo Božija! Da ja skidam drugog muškarca. Ne skidaš me, nego radiš profesionalni posao kao što sluga treba da radi. Nemoj ulje, bez ulje. Bez ulje! Šta? Bez ulje. Bez ulje sam rekao! Šta radite? Bez ulja! Kakao mast na leđima? Svinjska! Kako mi bez ulja da te masiram? Pa bez ulja masiraj, stađite, sad je dovoljno to ulje. Ajde, nemoj budu posle mast na leđa. Ajde, kreni. Kreni brže, ne mogu više čekati. Kada stojiš tu ko kip slobode? Šta ja trebam raditi? Fuj, malo si... Ti trebaš da mi pevaš, ajmo da pevaš malo. Kako si se tuširao, gospodine? Koju pesmu znaš da pevaš? Juče, šta? Pevaj. Pa malo si se osnovio. Ej, otka sam se rodio... Samo pevaj, nemoj da staješ, ne. Nemoj da se smiješ, nego pevaj. Pevaj! Pevaj! Da nešto puštajuće malo da... Pevaj mi, čihu, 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 hu. Ajmo. Čihu, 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 hu. Čihu, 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 hu. Čiju. Pa mi nešto na engleskom, pa mi nešto na engleskom. Happy birthday to you, stavi prst. Ne! Struju. Alo. Nemoj da se brineš, jer ćeš da pogineš. Stoječe, prija masaža. Prija, brate moj. Stani tu, nemoj da si iša nigde, gledaj. I uči. Gledaj i uči. Kako sedelje, brate, stani. Ujeva. Ej! A! Masaža. E, sad, Jelena, što si bila bezobrazna? Opet masiraš, ajmo. Ajmo sa pola sata ponovo, ajmo. Ajmo, sve ispočetati sve. Vuče, izvoli skini majicu i sedite na ovaj masaži sto. Da vidimo Aleksandru koji je to deo masaže koji treba da prija. Dobro. Nemoj slučajno da ne bude. Samo će da prija. Možda će samo da prija na neprijatnim mestima. Ulje ne možeš da staviš, da znaš. Dobro. Kako ona to radi. Uh-huh. Zašto si mi ozbiljno tako kao robot, alo, ti si sluga, treba da imaš emocije, treba da si... Masiraj! Bravo, tako volim, masiraj uz osmeh! Šta da? Kažeš, Vuče, kako ti je do sada? Odlično. A? Odlično. Kako te masira? Odlično. A? Odlično. Ajde, masiraj! Ej, šta je bilo? Ništa, tražio da mu masiram guzu. Nemoj da promašiš, Bog te da... Pustite se, gospodine, stegli ste vaše guzove, tvrdi su kao kamen. Spakuj sto! Čula sam te jednom, ne moraš sto puta da... Ima da kažem 10, imam pravo da kažem koliko hoće, imaš da slušaš, da radiš i da ćutiš i da trpiš. Zvoli to. Da, otvore, te zatvori to lepo. Fade! Okej, okay, zapadu. Podigni ga malo. Da, sad to nosi, podigni. Idi po peški, treba da mi obiš leđa od ulja. Šta si rekla? Rekao si mi da nosi. Znaš što mi je rekla? Nosi se ti. Nosi se ti. Namesti pa da nosi. Probam ja jednu. Ej, ovaj peški ne da baciš na mene, nego mi lepo obruši leđa. Pa isto lepo reći, ja mislim. Ajde tamo, malo i obruši. Ajmo, Aleksandra, brže, malo, nemam ceo dan. Obruši mi lepo leđa. Tako. Lepo mi obruši leđa, aj. Pa evo, lepo. Trudim se. Ma ti plačeš sad? Plačeš, šta ti je? Šta vam je bre? Pa tek ste počeli, čoveče? Pa daj, ovo je strašno. Pa šta plačete, ljudi? Znaš da mi uopšte nije krivo? E, možete vas dve malo da odmorite sada, znate? Možete da odmorite 10 minuta. Ja idem do WC-a, važi? Tako da, idem da boli me stomak baš. Tako da odmorite malo. Aleksandra! Aleksandra! Dođi. Uđi čovječ, šta ti je? Uđi. Ne. Moram pustiš vodu. Ne. Uđi pustiš vodu. Ne. Neću raditi to, neću. Ne. Bićeš kazni. Smrdi, neću da kazni me, neću. Zapuši nos. Neću. Zapuši nos. Neću ispovraćiš, neću. Pusti vodu. Neću. Aleksandra. Neću. Aleksandra, odmah pusti vodu samo. Neću, ne želim. Brate, ne zanima me. Ispusti
onda spusti već što je jesam, gledam. Jesam. Znači ne gledam. Ne gledaš. Nema vode. Opet nema vode. Opet si zapušio WC šolju. Ne možda hitiš što ti sam rekao. Ne. Sad čekaj, ajde. Ajde. Nije otišao ništa, brate. Idi, pusti vodu. Mora sam napušio vode. E pa, ovako, jeste mi sad morali da vas dve? Ne. A? Ne. Pa boli možda niste. Ovaj, ajde, ajde. Cold is not Vuk is cold. Kako ide ovo? Cold is not Vuk is cold. Da. Ne, cold is Vuk, ne, cold is not Vuk is cold. Ok. Stupid is not, stupid is Vuk. Ajde, samo prostire ne gaš. E. Ajde napolje. Kako, šta radi? Ajde, evo. Marš napolje, ajde. To nam je ovaj sluga, ali ona je moj trudnić, tako da. Ti hladno ljubav? Morat ću ipak malo da je vučem. Ne prihvatam tvoje jakne, jer mi ne bi dao da nisi vidio da stoje gdje je jakne. Ne, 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 samo ćemo, zašto ono, ipak moj trudnić, ali to ne znači da ću postati da se lepše ponaša prema mene, tako da napolje, ajde! Ne znaš da je tepaš, bre! Sad veš u korpu, ajmo brže, djevojke, ne mogu da vas čeka, molimo, sad moramo još... Ja to su veš, tamo. Veš u korpu! Moča, lepe. Sve. Šta, gdje je slušajca? Napolje. Gdje ćeš vešom? Nosimo ajmo, devojke! Ajmo, radna akcija! Ajmo! Stojića, tako ide, tako treba! Tako ajmo, je, bre. Brže, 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 ajmo! Ma znaš šta, vrate vi to vamo! Aj, vrate vi to vamo! Samo da... Eto, eto što pri... Eto što radi. Eto što se dešava. Zamalo ti mogao zub izbiti. Hvala mi je! Jesi vidio ovo? Sad ću i suvi mokar, sad me ne zanima. Ajde, može, i unesite unutra i donesite mokar veš. Da ošušite. Ej, a ovo što ti radi, bato? Znaš ako neće se, sad ćeš sada. Smrdi buva. Ne, ne može, ne može. Ne, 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 cepaš mi, cepaš mi jako. Zašto bez obraza? Smrdi buva, volim me uvod, smrdi buva. Ne može, ne zanima. Cepaš mi jako. A nema veze, nije dr krokodil. Ne, što bacaš na mene prašinu? Sad si, znaš koju kaznu ti sad dobiješ? Zaslužio. Znaš koliko me ne zanima. Sad ćeš sa svoje majice da brišeš pod. Iha. Nađi majicu koju imaš u koferu. Ne, mogla bi sa šminkom malo, sa ovim što stavljaš ono za puder. Ti ću brišeš pod. Pute. Ajde. Deti, to ja biram čim nećeš. Ne, ne, vidiš. Izvoli. Ajde malo prašinu da brišeš. Evo je drugi radnik. Lepo, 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 lepo. Tamo lepo. Da imaš... Malo televizor, doći televizor ovamo. Tako, ajde, briši, briši. Da pipaš ti to uopšte? Malo pipaš. Ajde, tako, tako, briši, briši. Sad to malo na lice. Malo počelo samo. Ne zezaš? Ne. Tako. Ajde sad na čišćenje terase. Ne buci, ne buci, ne buci. Aleksandra, pomozi. Jelena, ti možeš da čistiš. Ispala ti čarap. Da čistim. Da, terasu malo metu. Ajde, ajde, ajde. Nemojte mi dizat sad prašinu na čist veš mokar. Vrki dan ovako da im govoriš šta da radim. A ne da ja moram da vidim da ih vijem. Tako. Ne na mene, ne na mene, ne na mene. Ne, otkud ti gara čovječ? Ne, tako. Danila. Pa zašto tamo ćuško? Ne znam. Pale su. Slušaj ovako, ovde čarape, majice, dukseri. Opet na mene. Viko! Opet na mene. Ako ide brže, malo s vešom! Uj, ovo je maltretiranje, ljudi. Oni nas nisu maltretiranje. Što smo išli bosi do prodavnice. E, da, u, a? Bravo! Što ti je prosao što ti je prosao vodu na glavu. Što ti je prosao, što mi je prosao... Uuuu! Uuuu! Ej, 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 ej! Šta si uradila? Je prostiraneš. Ne možeš tako ti je prostiraš, ti možeš polako nežni kulturno. Pa, ali ti mi onda budu stvari. Ne zanima me, ne zanima me. Kako? Nisi. Ne misliš ti dobro. Ne misliš ti dobro. Čupaj. Čupaj. Dobre, evo odmah. Aleksandra, pauza na sekundu. Dođi vam. Ajmo malo, malo prava sredi, dođi vam. Evo, kako se hoćeš biti za sada kao sluga? Baš onako... izmaltretirano i ovaj, baš se osjećam loš, onako anksiozno se osjećam. Osjećam se kao da nisam živo biće i da se tako ne ophode prema meni. Dobro, Aleksandra, kako si ti osjećaš kao? Ja sam jako srećna, rekli su mi da to moram da budem. Tako jako je. Jako srećna. Sreći zamah ruka. Bravo. Ej! Eto, eto, eto Belaja, sad si, eto. Eto Belajisima. Skini jako. Skini jako. Ne čemu? Ne znam. Ne dobijemo puno bežike.
Ja, one, ali vidiš, one idu na kvaku da ne znamo, vidi manipulatorski osmeh, ljudi. Da li je moguće ovo? Dobijem pola bežike. Mene posrljaš, to ti bolje ide nego pola bežike. Ljudi, ovo su normalne neki poslovi koji ljudi radi, razumeš, rasipanje veša. A pogledajte vi samo njihovo. Tišina, tišina, dok pričam. Pogledajte vi. I da širimo sve. Tišina! Tišina! Ti kad zineš i ti kad čuti. Ali pogledajte vi njihove pace koji su kao tako tužne, sve su jadne, da vama bude žao njih, a nema šta da vam bude žao. Kad završite ovo, čekam vas unutra, imate još posla neče. Ajde, vidimo se. Alo! Ajmo, jesi završila napolju? Pa ne znam jel jesam. Jel si završila? Pa ne znam jel jesam. Jel si završila? Pa ne znam jel jesam. Jel si završila? Pa ne znam jel jesam. Poslije puta te pitam. Idi proveri. Ne možeš ti mi govoriti što se radi. Pa ja mogu da kažem da sam završila, da nisam. Okej, slikaj mi, donesi mi sliku da vidim. Ne, nevjerovato, oni se sprdaju s nama, oni se sprdaju, kao da nas hoće da nerviraju. Ja se više nerviram nego što uživam, brate. Isto. Kao da sam ja njima sluga, da oni nas tako polako, a to su ti žene, znaš, oni tako... Samo... Polako te kljucaju, razumeš, u glavu. Ne sliku. Šta je, to jedan duh se vidi sam. Šta se vidi duh, sve ovo ostalo? Sprdaš? Sve to. Dobro. Šta si rekla, jedan, izvini? Da sam mnogo bezobrazna. Ne, nisi dobro razumno, ja sam htjela da kažem da ste najbolji gospodari koja sam ikada imala. I jedini gospodari. Jedini gospodari. Uvijek je poslušno. A ti što nisi pomogla? Ja sam pomogla ovo sada. E, znaš što sam se setio, brate? Treba nešto auto da se sredi. Meni je auto toliko prija. Isto, brate. Aleksandra. Jej, pa budite forić. Ajmo. Budite forić. Jelena! Kako ono usporena osoba, jebote. Zami se nisi me hranio uopšte. Molim? Nisi ja služila da jedeš. Pa eto. Ti znaš šta se... To tebi će tvoj sluga da umre. Ti znaš šta se jede kad si neposlušan. Tebi će tvoj sluga da umre. Znaš šta se jede kad si neposlušan? Tebi će tvoj sluga da umre i onda ćeš ostati bez sluge. Obuci jako. I onda ćeš sve morati sam da radiš. Obuci jako. Svo đubre i stoja kog auto kantu. 3, 4, sad. Aleksandra, ne možda natrlaš šta, mora gledati sve šta radiš. Patosnici, izvaditi i stresiti ih sve. Ajde. Ajmo Aleksandra, ajmo Aleksandra, ajmo Aleksandra. Tako, patosnice. Da radiš to? Pljuniš ovako. Ne može ovako. Ne, da izvučem. Stresi patosnicu. Udara je auto. Evo ga, povukla sam. Ajde, idi baci to brzo. Aleksandra. Druga patosnica. Ej! Ka tebi, ka tebi! Lepo, tamo da ga... A? Ti, ne znam. Tamo, lepo, tamo. Ne znam, ajde. Ovde? Ne meni. Pa znaš da sad neće ti izaći, pa neće, nikad neće biti kod toga. Znaš da ćete da spavate večeras? U kukušincu. U autu! Pa se vidi. Bravo, bravo. Pa onda nemoj da ga perete, lepo. Šta se jede? Meksička, kineska, burrito domaća hrana. Burrito mi se jede. Burrito, bravo. Znate da spremate burrito se? Ili ćete probati, mate? To je baš ono što ide sa deterđentom, jel da? Ne, ja mislim ono što je sam uvrata. Dobre ste vi deterđenta. Pali auto i da ste uzeli sve namirnice, tortilje i da napravite večeru. Čekam i možda ćete čak, ako mi budemo dobre volje, dati malo i vi da probate malo to što ste... Ne, nego ćemo možda ako budemo dobre volje što da pojedemo to. E pa da. Ajde vidjet ćemo tu stvari. 3-4 sad idete u radnju, kupujete sve i donosite. Stigli smo u prodavnicu. Ja ne znam šta treba da kupim. Ja imam nešto u glavi. Jel znaš ti? Da. Ne, dobro, nemoj da nas vraćaju dva puta u prodavnicu kao što smo mi njih. Ja se nadam. Da, mi kupimo cijelu prodavnicu. Da, uzmi svega pomalo. Ti teško to, Aleksandra. Pa, malo. Malo. Sad ne radim, moram tebi da olakšam. Ti već dovoljno nosiš. I šta ste vi to nama spremile, a? Pa ono što ste tražili. Što si nervozna, jeli? I kako lepo izgleda, ti ćeš to da jedeš isto. Šta, zašto sam nervozna? Pogledaj koliko ima sati, pao mrak. Bože, sad čuju ništa nisam jeo. Treba budeš srećan što ćemo da pojede ovo to što si ti napravila zajedno s Jelenom, jesi čula? Ovo mi izgleda baš ekstra iskreno. Meni izgleda dobro. Šta, iskreno izgleda? Pa nemam pojma. Potrudile su se i Jelena yes. I sam. Bravo, zadovoljan sam iskreno s tobom. Možemo i mi malo. Oči, pa stavili ste, evo, stavili ste četvrta. Ja bi da jedem. Ti bi da jedeš, a? Da. Stavili, daćemo, normalno ćemo da jedemo. Ajmo da jedemo. Odmah namesti krevet. Ajmo u stred. I ti u suđe. Jel' tako? Evo, kako drugačije? Ajde, Aleksandra, ajde, brate, nema. Stvarno, brate, stvarno nema stvarno. Znaš, hluto me zanima što nemaš dragi. I, kakve su bile, brate? Pa okej, spremna je kuhinja, krevet je nam je namešten, okej. Koje bi još bilo za nikavo sluge? A, pa to nula. To je nula, definitivno, zato što su me, brate, svo vreme nervirale, nisu slušale, morali smo uvek da ih teramo i nisu uopšte nasmijene i zadovoljne.
Hoću osmeh na tim licima. E, okej, okay, sa veće lice. E, dvojkica. A, bravo. Može dvojka samo da presudi zbog dobre hrane, znači ovako. U redu si, to strašno. I drugari, to bi bilo to za ovaj klip. Nadamo se da vam svidio klip, stvarno smo se potrudili, bili smo malo iritantni, ali morali smo malo da ih nerviramo zato što ipak sluge su i one su nas nervirale prošli put, tako da... Pa dobro, iskidale su nas prošli put, realno. Šta mislite, ljudi, napišite u komentarima da li smo bili bolje sluge mi ili Aleksandra i Jelena. Ja ipak mislim da smo bili... To je smisla, bili fini gospodari. To. Tako da, ako vam svidio klip, ovo je zabacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, ćao!